Mi sad želimo da gledamo stoni tenis u hali i da uđete da igrate sa Zvezdom i ne znam kim. E, brate, ako to želimo, to mora da se plati. Dakle, ljudima treba bude jasno, svet je globalno selo, više nema naši i njihovi. One koji igraju za nas, to su naši. Tako da, ja podržavam to što radite i naravno radujem se da igrate prvu ligu. Pa, nadamo se i mi, znači sad, da to je trend u tom većem rangu, našu Superligu, da kažem, u svakoj ekipi igra samo jedan domaći igrač. Sve su igrači sa strane evropskih. Znači, to, da kažem, to je sad taj trend koji jednostavno ili se prati, ili se igra na tom nekom nižem... A to je prilika, to van toga se ne može. Tako. Znači, treba paralelno raditi sa mlađim selekcijama, a treba imati para da bi se sve to organizovalo, mlađe selekcije, turniri, putovanja, neke lige mlađih. Dakle, potrebno je ulagati da bi se napravio vrhunski rezultat. Sad ja malo glasno razmišljam, ali to je suština. Apsolutno, apsolutno. Znači, to je, ja opet kažem, trend bez koga se ne može. Ako Zvezda i Partizan imaju igrače sa strane koji su, da kažem, ili Banat, koji su studentski centri, nema šta da se priča o nekim drugim klubovima koji nisu tako ni finansijski jaki i koji nemaju ni takvu tradiciju. Pa evo naš Aleks igra u Nemačkoj, za nemački klub. Tako, Aleks igra u Nemačkoj i to je, da kažem, novost što će on najverovatnije moći da igra kvalifikacije za nas, što u mnogome menja menja... E sad, dajmo o tim kvalifikacijama. Kvalifikacije predviđene su za 8. i 9. jun. Da li je to precizirano, pošto smo u dosadašnjim razgovorima uvek nekako nisi bio siguran, čekamo šta će da kažu. Pa to još nije definitivno, taj termin poklapa se sa balkanskim prvenstvom. I tu prvi koji ćemo da reagujemo bit ćemo mi, jer naš igrač Georgi Stojanov igra balkansko prvenstvo za reprezentaciju Bugarske. Tako da tu Aleksa takođe ima turnir u tom periodu, tako da ćemo zahtevati pomeranje tih kvalifikacija, bar nedelju dana unapred ili nedelju dana posle tog predviđenog termina. Termin još nije definitivan, ali to je kao predviđen 8. i 9. jun da si. Plan je da se na tim kvalifikacijama ode u najjačem sastavu. Znači, pored ove ekipe koja je iznela ovu sezonu, to jest imamo još dva kola do kraja sezone. Znači, pored ove ekipe da je redove pojača i Aleksa, što, da kažem, već nastavlja u... Ima pravo. Imaće, najverovatnije imaće pravo po tome što su vam potvrdili su vam taj skup savjeza. Ovi svi ostaju, drugi što su igrali. Ostaju svi, da. Da. Vi ste dobili Lužnicu. Pirot je prvi, Lužnica je druga. Tako. Pomenjao si ranije i to da dve ekipe idu u kvalifikacije. Šta sad? U kvalifikacije iće dve, znači iz naše lige, iće dve Zapad, dve Beograd i dve Vojvodine. Znači osam ekipe ide na kvalifikacije. Ko su konkurenti, često da napravimo neki paritet? Zapad, ta prva ekipa Trstenik je izuzetno jaka, Zemun je isto jak i Vojvodinska jedna ekipa su onako koji su kandidati za ulazak gore. Sad sa Aleksom to menja odnos snage, znači mi se priključujemo tim favoritima od tih 8-2 prolaze, ali sad ako sve bude kako treba da kažem, onda smo mi u favoriti u te 3-4 ekipe, pa sad... Koliko idu dalje? Dve. Dve. Ajde sad da te pitam ovako, preko Pite Pogača, da li Pirot ima šanse da se kandiduje da bude domaćin? Ima šanse. Jeste razmišljali o tome? Jesmo, baš to smo sinoć nakon utakmice. Ja nismo htjeli pre toga ništa da pričamo dok ne definišemo da ćemo biti u te dve ekipe. Ima šanse da Pirot bude domaćin, to konkurišu, pa sad savez komo dobri da bude domaćin, nije mu se deljuje domaćinstvo. Ajde, daj Bože, bude tako. Hvala ti lepo, Admire. Hvala i vama. Pratit ćemo dalje. Zahvaljujući tebi pratimo sve ono što radite i pretpostavljam da ćete dobiti ove mečeve do kraja, da vam niko ne može ništa. Nadamo se i mi, znači nama je potrebno ta dva meča do kraja sezone da mi jedan samo dobijemo i to je to, ali sad smo da kažem 90% prvi, ali da se kojim slučajem 10 izgubimo, što ne bi smelo, ostajemo u prve dve ekipe, tako da to nije problem. Srećno. Hvala.